Pozdrav ljudi, evo Leo me više ne voli. Sad voli kamenog, evo laje na mene. Šta je? Šta je bilo? Laje na mene, sad više voli kamenog, vidite koja je izdejica. Šta sam htjela da kažem, ništa, mi krenuli do prodavnice, ovdje se smrklo, odjednom oblaci, kiša, samo kad nas je uhvatila, mi smo do pola puta došli, gore do pola brda, i rekao, ajmo nazad. Pokisli smo ko zečevi, znači pokisli smo, ne možete da veri, to je samo bila provala oblaka, smračilo se, grmi, seva, pada kiša, vetar duva, ma kakvo nevreme, ko da je tornado bre. I pokisli, vratili se, uđemo u kuću, kad nema struje. Au, brate, smorio se kameni, kaže kako nema struje, pa rekao da, ovdje ti nema struje često, znači ovdje padne kiša, nema struje. Nema struje, nema interneta, nema ništa, znači haos. I čekali neki pola sata, stala kiša, došla struja, on go, obradovao se. I onda krenuli polako do prodavnice, sad smo se vratili. Tako da, eto, malo se prošetali. Znači, toliko mu se sviđa ovdje, toliko je oduševljen, sve mi putem priča, jao što je ovo dobro, što je ovo dobro, što je ovo lepo, kako je meni bolje ovdje. Znači, očigledno dosta mu prija ovo sve. Tako da, eto, izvukli smo jednog čoveka, idemo jako iz grada na selo, znači neko da dođe da zavoli selo. Tako da, eto, ljudi, vidite koje su promjene kada dođete na selo, da je sve drugačije. Ne možete vi da znate, kad dođete na selo na 2-3 dana, nije to, morate da živite ovdje da bi osjetili to sve, da se povežete s prirodom, da vidite koliko je drugačije, da vidite kako je lepo. Baš je dobro, mislim, mene je to izlečilo, evo i kamenom prija, znači još neko ako dođe na selo, vidjet ćete sve. Čovjek je rođen da živi u prirodi, nije u onim zatvorima, gradovima gdje tamo svi lude, ljudi postaju ludi tamo, znači to znam ja iz svog iskustva. Tako da ja sam pukla u gradu, nego vidim ovdje se nešto crveni, da vam pokažem ja rotkvice. Evo je, prva, druga, vidite kako brzo rastu. Pogledajte ovo, evo je, još malo koji dan i moće da se bere. Evo su i ovdje, znači crvene se rotkvice, baš su lepo porasle, evo da ovu bokvicu samo uberem. Baš su lepo porasle, znači, ali vidite kako je ona koren gore izbacila, crveni se vrh. A evo sad je padala kiša, šargarepice su dobro. Evo, već su počele da puštaju listiće, vidite malo kako su one preko noći. A ovdje mi je neki miš, vidite rupu. Izgleda da je miš tu bio. Samo se pojavila rupa preko noći. Znači, šargarepice rastu polako. Idu. Da vidim šta se ovdje dešava. Grašak, naravno, njemu ova kiša super prijela. A ovo izgleda da je niko patliđan. Ja mislim da je ovo patliđan. Znači, vidjet ćemo. Pustit ću to da raste, pošto vidim da su isti. Ovo je neki korov, vidite kako ima veliki koren. To ćemo da počupamo, ovdje ovu travku da iščupamo. Znači, mislim da je ipak niko i patliđan, a ne znamo šta će s paprikama, da li će one kasnije ili kako već. Ali vidite grašak, sve veći i veći. I sad ova kiša ga je lepo okupala, pola sata nema šta. A vidite kako smo pokisli, stavio kamen i pantalone da se osuše. Ajde malo da sednem ovdje na ovo. Ma milina, nema šta. Ljudi, priroda je nešto najlepše na svetu. Znači, stvarno je prelepo. Eto, pokisli smo, skroz smo bili mokri. Sve, i opet smijali smo se, vraćali smo se kući, smijemo se. Ulazimo, nema struje, ha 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 ha. Nema struje, nema veze. Tako da, eto, znači uvijek se nešto dešava, uvijek je nešto interesantno. Tako da, eto, malo sam sela, ajde malo se ustanem, da vidim šta se dešava, da nije proklijao možda slučajno paradajz. Žalila mi se žena dole na pijaci, što prodaje luk i rotkvice.
Kaže, mi smo sad kasno posadili paradajz, treba da nikne. Evo, ja sam poranila, ja sam ga ranije posadila, još nije niko, još nije i tikvice. Znači, čekamo to nicanje. Ništa, bit će ko prošle godine, paradajz u novembru, ali šta da se radi? Pitanje je ako ovaj uopšte nikne, nešto mi ne niče dugo. Ako ne nikne za još 5 dana, onda ćemo ići u grocku po rasad. Ne znam šta drugo da radim. Leo inače nije teo da uđe u kućicu. Sad kad je pljuštala kiša, sav je pokisa. Jel tako? Jel tako? Jel tako? Avav, avav. Ma idi begaj bre, idi begaj, laješ na mene, ne voliš me više. Sad samo kamenog voli bre, on je mač, ma kuće, izdajica. Evo su mačke. Gde ste mačke? Evo ga Jupi. Evo je Miki. Evo ga Miki, Mika. Mora, njih troje su glavni. Gde si ti debeli? Vi kako se oni tu nabiju na prozor. Sve bi oni tu, svi bi oni tu. Jel vam lepo, ha? Jel vam lepo? A čuvarku će, evo, sad je pokisao, vidite kako je pustio. Pogledajte ovo, ja ga ne diram, tako je bilo, tako baba ostavila, tako ostala čuvarkuća. Nikad nisam imala čuvarkuću, ali ovo mi je sad divno. Ajmo mačke, ćao mačke, a gde nam je Beli? Nema ga, eno tamo je komšija. Bio je juče, bio je da jede, mazila sam ga, ali on posle vide, neće više se snima. Nema šta, napustio je snimanje, šta da mu radim. Otišao da skita. Evo ih jorgovani, vidite kakvi su lepi. Jel tako, Leo? A, šta kažeš ti za jorgovane? Šta kažeš ti za jorgovane? Jaj. Ne mogu te diram, sasvim mokra. Ajde tu ispod brade. Tu ispod brade. Nećeš da me lickaš, nećeš da me lickaš. Jaj. Ajde, idem da se prošetam još malo. Kameni mi kuva kafu. On je čovek brižan, dobar. On meni ujutru skuva kafu. Jutros je ustao u 7 sati. On je mene čekao dok sam ja spavala, ljudi. Ovaj, neće da me budi. Toliko me zgotivio, znači, ono, pazi me ko kap vode na dlanu. Znači, ja njemu kažem, ljudi, pa moram ja nešto da radim, ono, ne možeš sve ti. Kaže, sedi i odmaraj, uživaj. Rekao, dobro, ali ja moram sad krišom, ono, kad on ne vidi nešto, da uzem, da odradim, da sređujem, da ovo, da ono. Ovaj, ne, on sve hoće, on se toliko oduševio prirodom ovde, oduševio se sa mnom, oduševio se promenom. Znači, totalno je rešen da se ovaj lepo, da kažem, vrati u normalu on. Tako da ono, ma zna, ja njega sve razumem. Ja sam bila u gradu ceo život, sve ga razumem i znam šta je meni ovo pomoglo i znam kako može njemu pomogne. Ali može i svima. Kad bi ljudi samo hteli da slušate ovaj, šta vam kažem, znači, priroda menja sve, menja čoveka. Znači, čovek kad se stopi s prirodom, to je drugačije nešto. To je nešto fantastično. Slušajte bre ove ptičice. Posle kiše, evo sunce posle kiše. Ovde se ne primećuje da je padala kiša. A ono u gradu, haos, kolaps, saobraćaj, poplave, zapušeni odvodi. Znači, ludnica. A ovde kao da nije ni padala kiša, evo vidite. Da li bi vi sad rekli da vam ja nisam rekla da je padla kiša, da je padla kiša? Ne bi uopšte imali pojma da je padala kiša. Znači, toliko priroda upije svu vodu, nema tu šta. Znači, a evo ova perunika je danas još lepša. Pogledajte. Vidite kako je lepa. Ima kapljice vode. Još je lepša. Nego ne znam šta je ovo, neki korov da to počupnem. Evo sad će i ova druga da procveta. Sad će još malo i ruže. Ovaj žbunić mi se sviđa, baš je lep. Nekako je sav nežan žbunić. Vidite? Mnogo je lep. Vidite koja milina. Jel tako, Leo? Jel tako? Hm? Pa što si žedan, imaš vode? Imaš vode? Pa okupao si se na kiši. Jesi se okupao na kiši? Juče je bio na drvetu. Malo na drvetu, malo na kućici. Tako on uživa. Uživa čovjek. Jel' tako? Pa ne možeš da se popneš kod mene, ne možeš. Miran je, miran je.
dobar sam pas. Ajdem tamo snimam, sad će da laje na mene. Eto tako ljudi. Ništa, malo smo se prošetali, videli smo malo sve kako je šta. Znači nema nešto puno novo, rotkvice su samo eto napredovale. Kajsija će biti, a samo ih nadgledam, vidite vi ovo. Evo počela neka sitna kišica da pada. Da li ima duga negde? Nema duga, ne vidi se. Počela sitna kišica da pada. Istina. Kijam. Čujete? Samo lišće kako se čuje, kako pada. Vidite kajsiju ovu, gde se ona tu namestila. Pogledajte vi to. Vidite što su lepe. Samo je čekam. Znači, Milina, ovu kajsiju samo je čekam. Znači, duša moja, ljubav moja, lepa moja kajsica. Samo je čekam, jedva čekam da sazri. Znači, eto tako. Ništa, ljudi, idem na kaficu. Tako da, eto, malo smo se prošetali. Vidimo se večeras u lajvu. Budite mi pozdravljeni i uživajte u svakom danu, lepom danu. Ljubim vas. Pozdrav. Vum.